dosledni? I da li se držite obećanja datih sebi, obećanja datih drugim ljudima ili ste u fazonu pa kako kad? Verujte mi, znam kako je i ja sam bila u tom fazonu kako kad i to mi nije donelo baš puno toga dobrog. Dobrodošli u 18. dan našeg izazova zahvalnosti. Možda ste mislili da neće večeras biti. U jednom trenutku sam pomislila i ja da neće biti. A onda sam rekla, ali obećala si sebi, obećala si tim ljudima, istraj, uradi nešto drugačije nego što si do sada. Ne mora, nije bila meditacija u 8, u 9, evo je u ponoć. I da, jest, neko će sada ko sitničar je da kaže, pa sad je prošla ponoć, sada je već novi dan. I mogu razmatrati na taj način i kritikovati sebe, zašto nisam stigla, ali ljudi, evo me. Dok su drugi otišli kući da spavaju, mi smo imali jedan sastanak sa timom, jednu proslavu, jedan početak jednog novog projekta i svi smo bili u tako jednoj lepoj energiji, u tako jednoj divnoj, stvaralačkoj, kreativnoj energiji, da mi je bilo onako pod dejstvom sve te energije, bilo mi je, a zašto ja ne bih sada u ponoć uradila ovaj večerašnji live meditaciju i večeras ćemo uraditi jednu meditaciju za lep san. A tema pre nego što odemo u san bit će nam disciplina i bit će nam, kako bi to nazvali, ne disciplina, nego kada smo odgovorni prema sebi. Nije, koja je to prava reč? Ajde pomozite mi. Kada obećamo nešto sebi i kada ispunimo. Nije da smo verodostojni. Ajde, tražim tu pravu reč. Ali naše samopouzdanje i samopoštovanje mnogo raste, pošto je i ovo jedna od tema na kojima radimo, kada održavamo obećanja koje sebi obećamo. Dobroveče, draga moja, dobroveče svima. Gledam te i u ponoć. A ja mislila nema nikog sada u ovo doba ovde, a ono, evo je, treća smena, radi li radi. Autentični, pa i to jeste. Jesmo autentični, ali nije to prava reč. Nije verodostojnost, nije disciplina, ajde sad je već ponoć. Mi smo u 6 sati otišli odgovorni, nije ni to, savjesni, ajde, super, baš lepo što vam teram vas da malo aktivirate i vi možda ne vijuge eto u ponoć. Mi smo imali sastanak koji je trajao jedno 5 sati, krenuli smo od 18 časova i evo sad su me dovezli kući pre 15 minuta i oni svi ono kao idemo da spavamo, umorni smo ono, ljudi moji, a ja kažem, ja tek idem sad da radim live, to mi je u kolima došlo, pa kao o čemu ćeš raditi live, reku nemam pojma, baš mi je drago da sam se priključila, znam da neću moći zaspati i baš će mi dobro doći meditacija. Nemoj tako sebe da programiraš i te kako ćeš i da zaspiš i da spavaš i da ti bude lepo, verujem već večeras dok budemo radili ovu meditaciju za spavanje, da ćeš ti spavati snom pravednika. I tako mi idemo ka mojoj kući i ja razmišljam onako, malo kritikujem blago sebe, zašto nisam stigla na vreme, zašto nisam otišla ranije, nisam željela da odem ranije sa tog sastanka jer nam je bilo lepo, bilo kreativno, dijelili smo onako uloge, odgovornosti, pokrećemo jedan baš onako veliki timski projekat, pridružuju nam se mnogi ljudi i sad će to nekako mnogo sve da raste. I znate ono kad ne spavate od uzbuđenja, možda ste vidjeli danas na mom storiju, ako niste pogledajte. I mnogo se radujem tako. Znate ono, kad osjetite one leptiriće, jer osjećate da ste deo nečega što je veće od vas i što pokrećete nešto što će promeniti živote mnogo ljudi, mnogo duša na jedan drugačiji način. Eto, Akademija lidera. Možda ste i čuli za moju Akademiju svjesnosti, to je moj tromesečni mentorski program gdje radimo na svojim ličnim uverenjima, verovanjima, vrednostima, svim tim nekim stvarima koje su nas obeležile i koje možda na neki način utiču i koče nas kroz život. To je jedna stvar i to su ti tromesečni programi koje možete kod mene upisati i uskoro se pravi i treća grupa. A ovo je nešto drugo, ovo je u sferi biznisa. Znači, kroz tu Akademiju lidera pravit ćemo bukvalno svesne lidere. Ne spava mi se, ali želim tvoju meditaciju jer znam da će me umiriti. Danas sam malo usamljena. I to je super kada priznamo sebi da ne bežimo od tih osjećaja. Pa šta? I ako se nekog dana osjetimo i usamljeno, i tužno, i povređeno, i kako god. Važno je, dakle,
prihvatiti svako naše stanje. Nema veze, pa šta ako nisi mogla pre, kako kažeš, pa šta, opet si tu nasmijana u bilo koliko sati. Pa to je to kada radimo ono što volimo. I onda uopšte nije važno koliko je sati. Mi nismo ni primetili, bukvalno smo bili u fazonu, e ljudi, ajde da idemo kući, znači ono, konobari su već promenili ne znam koliko smena, otišli su svi živi tamo iz tog kafića gdje smo bili, gdje smo držali taj timski sastanak, a nama onako jedna pokretačka energija, kreativna energija, onako niko neće kući, bukvalno kao ajde bre ljudi. I sada krenuli svi kao ja idem da spavam, ja sam umoran, ja kažem ljudi, ja ću tek da radim live, oni su me ovako pogledali svo troje kao kako to misliš, pa rekao lepo, ja radim izazov od 21 dan, danas sam je 18. dan i ne želim da prođe dan, ne želim da zamerim sebi, ja sam mogla da ga ne uradim i da kažem ok, pa sutra je novi dan. Da, jeste novi dan, ali proći će današnji dan, proći će jedna prilika, evo, ko zna kome večeras baš ovo treba što sada delim sa vama. Ko zna koju dušu će ove moje reči baš večeras da dotaknu. Ko zna ko će da ode sa jednom lepšom i mirnijom energijom na spavanje samo zato što je u ovom trenutku to. I meni je to prelepo. I kažete mi, svi vi koji želite da učestvujete u meditaciji večeras, samo u komentaru napišite da. Jer naravno ja volim kada radim meditacije, da to bude i Reiki tretman, Reiki grana tradicionalne alternativne medicine, zvanično priznata od strane Ministarstva zdravlja još 2007. godine. Nikakve veze nema sa religijom, znači da vas to ljudi koji ne znaju ne plaše, jedna blaga, nežna, umirujuća energija. Pre spavanja je fenomenalno da se uradi Reiki tretman. Trajeće 15-20 minuta i eto. Usput, čekam vas da polako vi vidite, neki možda još nisu ni dobili notifikaciju da je live krenuo, ali eto, stvarno nisam očekivala da vas nekad u ovo doba da ima više ljudi nego u sred dana, ali eto, nema pravila. Ili vam se i sviđa to što mi svakog dana radimo ove meditacije, ajde da vidimo ko je od vas svakog dana sa nama, ko prati ceo izazov od početka. Napišite tu baš u komentaru, ali ne samo da pišu i ljudi koji učestvuju u Reiki tretmanu večeras, nego vi koji pratite ceo ovaj izazov od početka. Ajde da vidimo koga tu ima sve od početka. I da vas pohvalim. Pohvalit ću sve vas koji ste se naknadno uključili, nije važno od kog ste dana krenuli, imate sve snimke ovih mojih live-ova na raznorazne teme, i samopouzdanje, i ja ne znam šta više nismo obrađivali, i temu novca, i obilja, i zdravlja, i nekakvih uverenja da nismo dovoljno. Znači, na raznorazne teme smo radili ove meditacije, radili smo i kratka ova tapkanja lagana, tako da ima tu bogatstvo u ovih 21 dan. Dobit ćete pravo bogatstvo od mene i dobijate ga svakog dana, samo ko ume da prepozna. Moj je savjet, pogledajte sve ove live-ove, ostavit ću ih, neka vam služe. Imate ih i na YouTube-u. Svako ko nije video, u toku je nagradna igra na mom profilu. Samo treba da odete ispod objave Božićni giveaway i da samo ostavite u komentaru da želite jednu od 11 nagrada. Prve dve nagrade, mislim nije prve dve, nagrada broj 1, znači nema veze, nije prva, nego nagrada broj 1, je dva Reiki tretmana sa popustom od 50%. Dve Reiki obuke, bukvalno po duplo nižoj ceni nego obično, umjesto 100 eura sada je 50, znači smešno. Za nešto što doživotno može da vam koristi. Taman mi lijepo dođe u pauzi pisanja. Hvala, pratim i radim. Pratim od početka. Nažalost sam tek danas prvi put, u ponoć mi najbolje odgovara. Eto, a ja mislila ko će u ponoć. Pratim od početka. Prelepo. Ako vam ovo služi, delite sa ljudima koje volite. Nikad ne znate ko ima neki izazov i kome ove reči mogu da budu u ovom trenutku bukvalno ono, neka slamčica spasa, neka svjetlost tamo, neka nada, neki zračak koji će da bude osobi, taman dovoljno da je osvetli i da shvati da nije sama, da ima nade, da postoji drugačiji način, da i tekako može mnogo bolje i kvalitetnije da se živi, ako to negde sebi dozvolimo. I dalje me muči ta reč o kojoj znači razmišljam. Dosledna! Sjetila sam se, ne znam da li uopšte neko rekao tu reč, ali mislim da nije. Znači,
biti dosledan sebi je nešto što povećava naše samopouzdanje. A to znači, kad nešto obećamo sebi i kad obećamo drugima, da to ispunimo. Zato što vrlo često dođe do toga da obećamo sebi, evo sad je vreme nove godine, ne znam, smršaću, treniraću redovno, zdravije ću se hraniti. Znate, ono sva klasična novogodišnja obećanja. I kažu da 90% novogodišnjih obećanja se, i odluka se zaboravi u prvih 9, bukvalno tu do srpske nove godine, do 14. januara, 95% ljudi uopšte više ne zna šta je ni napisalo, ni zamislilo, ni stavilo tamo pismo Deda Mrazu šta je pisalo. Jednostavno, jesam ja, ali kao doslednost. Da, to je to, doslednost. To je ono što mi vrlo često nemamo. I onda negde naše unutrašnje biće, kao i osoba, kada jednom izneverimo, ona izgubi poverenje u nas i onda ili ga neće steći nikada, ili će nam biti potrebno određeno vreme da nam ponovo veruje ta osoba. Kao kad neko malo dete razočarate, u ovom slučaju je to naše unutrašnje dete, naša duša, koju dugo nismo slušali, dugo nismo čuli, i onda negde smo je zanemarili i sada našoj duši ponovo treba vremena, treba joj gomila konkretnih situacija da bi nam ponovo poverovala. Znate ono kad obećamo nešto sebi i onda ga ne ispunimo. Ili ga kao krenemo i peti dan, pa ajde, mogu da preskočim danas. Ne, ako obećaš nešto sebi, ajde, budi dosledna. I da vidiš koliko će tvoje samopoštovanje, samopouzdanje, samokritičnost da se smanji, a vera u sebe da se poveća. Ajde da probam, da vidimo. I znate zbog čega vrlo često odustajemo? To sam isto negde došla do tog zaključka. Zašto i sama tako neke stvari loše radim i učim se da ih radim bolje? Zato što sam tip osobe od uvek bila neka vrsta kampanjca. Znači i u školi onako sam učila predpismenu vežbu, spremala ispite, predispitni rok, onako, volim da uživam, volim i da putujem, i da se družim, i da onako, imam puno vremena za sebe, i onda jesam u tom fazonu da neke stvari radim u zadnjem trenutku. I onda, kao kampanjski to sve ja odradim, i bude to sve super, ali napravim sebi nepotrebno stresa. I onda isto tako, sada sam počela ponovo da vežbam, i ja mnogo volim, znači, jako volim sebe kada vežbam. Mislim, radim na tome i na ljubavi prema sebi i sve to, ali mnogo volim moju verziju mene kada treniram, kada nekako imam tu redovnu fizičku aktivnost. To jako dobro djeluje na moju energiju, moje fizičko telo, moje energetsko telo. U svakom smislu se mnogo bolje osjećam. I onda sam vidjela šta ja radim. Kada ulazim u periode kad treniram, ja stvarno onda i hranim se zdravije, i treniram, ali ja treniram kao ludak, ja ne umem ono, sad ću malčice da treniram. Ja nekako ne verujem u to, kao mogu da budem malo trudna ili malo nekog da volite, malo ne volite, malo imam poverenje, malo nemam. Kod mene malo i puno reči, to postoji možda za, kad kupujete neku fizičku stvar, ne znam, dodaj mi malo hleba ili tako neke stvari, ali ne, za ove nekakve ljudske vrednosti nema tu malo mnogo. Ili jesi ili nisi, tako nekako bar ja gledam. E sad, šta se dešavalo kod mene, zašto sam ja često odustajala kad krenem od nekih dobrih stvari? Ja sebi zadam preveliki cilj. Znači, ako nisam trenirala i krenem da treniram, ja bi odmah 3 puta nedeljno da treniram žestoko, ali ono, bez da se štedim. I ako bih mogla i 2 puta nedeljno jogu, znači da imam 5 treninga nedeljno, pre toga, na primjer, ne treniram 2 meseca, i onda odmah krećem na 5 treninga nedeljno. I onda 5 dana tako, ma kakvi 5, 3-4 dana tako je već 5. dan ono mrtva, umorna, mrtva, iscrpljena, onako u nikakvoj energiji, shvatim, i kao nije to za mene, ne mogu ja to. Nije u tome poenta. Poenta je da radimo pametno. Da radimo mudro zapravo, a ne naporno. A mi sve mislimo kao napornim radom ću ja to da postignem, napornim trudom. To su sve stara uverenja da kroz napor postižemo rezultate. Može i tako, ima ljudi radilica, ali nije u tome poenta. Ja mislim da ovaj život nije zamišljen da mi tako ceo život provedemo radeći, ceo život provedemo
u nekoj teškoj energiji, mučeći se, tegleći. I onda onako, meni prosto žao kad vidim da neki ljudi žive samo vikendom. Neki čak ni vikend nemaju. Da onako, život se svodi na, ono, od, još ako ljudi rade i subotom. Mislim, to znam zato što sam i ja tako radila. Kažu za obećanje da je Božji vječni zavjet. E sad, zanimljivo je isto to kad se obavežemo sebi i obavežemo prema drugim ljudima, nekako ostajemo dosledni. Evo, probajte to. Dogovorite se sa nekim prijateljem, prođite ovaj moj izazov od 21 dan, krenite od prvog dana, imate sve ove live-ove i radite svaki dan zajedno. Prođite i makar samo prođite ove meditacije, one su uvijek na kraju. Znači, prvi deo je ovako, da kažem, pod znacima navoda teoretski, mada sve vrijeme ide energija i kogod se priključio kasnije, samo napišite da u komentaru da želite da primite ovu energiju. Niste u obavezi, ne morate, možete samo gledati ovaj live, ali energija ide sve vrijeme dok traje live, čisto da znate. I ako želite primiti ovu Reiki energiju, napišite da, a ako ne, i to je skroz ok. Tako da je to važno. Dakle, dragi moji ljudi, uskoro ćemo da krenemo i sa meditacijom. Znači, meditacija koja će vas uvesti u san. Biće onako meditacija, divna jedna meditacija za laku noć. Malo pre smo radili, odat ću vam jednu tajnu, kako možete brzo da napredujete. Moralo bi da snimim jedan reels na tu temu, jer ove live-ove ne pogledaju mnogi ljudi, jer su dugi. Ali ko treba da bude tu, on je to. Jedna od tajni uspeha je da radimo stvari koje su nam neprijatne. E, evo je, tu je jedna Be Empowered Mom, draga moja Andrijana, koja je promenila ime na Instagramu i ja sam je onako tjerala kao, jao, pa nemoj tako da se zoveš Andrijana, Andreja, znači ono kad te ljudi traže, ne mogu ni da te nađu, niti znaju šta to znači. A sada gradi svoj posao, gradi svoj tim u Americi i širom sveta. I ja je konstantno teram da radi neke stvari koje su joj neprijatne. Ja sam takav tip mentora koji teroriše svoje saradnike. Jel tako, Andrijana, evo, možeš da mi posvjedočiš? Ja sam rekla, sve ćeš da me blokiraš svuda na svim mrežama, na drljaću, jer te konstantno teram da nešto radiš neprijatno. Shvatila sam da dogod sam radila samo stvari koje su mi prijatne, nisam napredovala uopšte. Bukvalno sam bila, meni je bilo lepo to gde ja jesam, da se razumemo. Meni je onako jedna lepa zona komforića i to mi je super. Ali, pored moje prijateljice, počela sam stalno da radim neke stvari koje mi nisu prijatne. Znači, ona kaže, ajde idemo na slikanje, ja onako kao, ja neću ja na slikanje, ja večiti kontraš. Jao, gdje ću ja, ne ide mi se, ne volim ja to, nije to u skladu sa mnom, to ne rezonira sa mnom. A onda kažem, e, aj na to slikanje, ajde vidiš, daj sebi priliku da vidiš kako je. Odem tamo, energija bude fenomenalna, imamo i edukaciju, provedemo prelep dan sa timom. Ja se oduševim, imamo vrh slike, znači, fantazija. Napravim super reels, onako, pogledajte ga, kao u prijatelje. Ide baš i muzika iz prijatelja na tom reelsu. Mnogo je divan. I oduševim se. Ja sam tako uvijek neki kontraš. Sve ja kao neću, ne mogu. I sad malo pre je bilo kao, ajmo sada svi da pišemo ciljeve i kao izgovorit ćemo ih naglas pred svima. Oh, ja ne znam šta mi je bilo neprijatnije, da pišem ciljeve ili to što treba da ih delim sa drugima. Ja, ljudi moji, ja nikada, mislim, pisala sam je onako ponekad, pomalo, ali nikad to nisu bili ciljevi, to su bile neke željice i nikad ih nisam pisala. Bila sam u fazonu, pa ja to imam tu negdje tamo, po nekoj fioci, nije u tome poenta. Pročitala sam toliko super knjiga o ciljevima, pogledala sam toliko fantastičnih seminara, edukacija, reelsova i svega i pročitala ko zna koliko tekstova na temu ciljeva i nikad u životu nisam ovako jasno napisala ciljeve kao večeras. I opet Vodolija, onaj moj večiti buntovnik u meni, se prvo pobunila. Kao... I onako naglas sam rekla, ja ne mogu da pišem ciljeve, ja moram da se povežem sa sobom, moram da budem u miru, ne mogu ja sad pred devetoro, osmoro ljudi, još da čitam pred drugima, u fazonu sam bila, jok, nema šanse. I mislila sam kao, ja neću ni da ih napišem. I kao onako sela sam i kao onako jedno nemirno đače u klupi, a uvijek sam bila odličan đak i vukovac i nikad mi te stvari nisu padale teško, a sad sve nešto nešto neprijatno. Ali sam počela sebe da namjerno teram, aj sad uradi ovo što ti neprijatno. I da slušam ljude koji su stvarno postigli
mnogo velike uspehe i koji su stvarno pokazali da neke stvari, ej, ljudi, to radi u praksi. Ko što sam prvi put sebe naterala da napravim vision board u 41. godini, prvi put u mom životu imam vision board. Po prvi put u životu na mom desktopu, na ovom, kako se, nije desktopu, na mom mobitelu, stoji Dubaj. Stavila sam sliku Dubaja pre 7-8 dana sam pravila taj vision board, možda ste videli kod mene na storiju. I ja sam nekako poželjela kao, i onda kao, ajde da vidim da stavim na moj taj telefon, da stavim Dubaj, stavim neku prelepu sliku Dubaja. I izbacivala sam i na storiju, ja sad svaki put kad pogledam u fazonu sam bila, gde ja i Dubaj, kao kad ću ja tamo da odem u fazonu. To je samo, to nije za nas obične smrtnike. Vidite koliko mi glupo sebi postavimo neka ograničenja u glavi, da ne znam, toliko sebe ograničimo neverovatno. I onda ja jedno večer, pa to je bilo pred 2 dana, ja se zezala, kao da vidim koliko su karte Beograd, Dubaj. Ja prvo kao nađem tu, kao dobro. I igrala se, kao sad ću ja uzeti za mene i za ovu moju prijateljicu karte i da vidim kao koliko bi to koštalo. Evo, kucam malo tu nešto, tipa, tako, izađe neka cena. I tipa 200 eura povratna karta do Abu Dhabija, to je vrlo blizu do Dubaja. Pogledam kao tamo, ostavim ja tu korpicu, ništa. Pustim ja to, ma kopka mene, ja sam stigla do negde i ništa. Pa se opet posle vratim na Wizz Air i ja opet Beograd, Dubaj i opet uđem, ma... Već je počelo da mi bude neprijatno. U isto vreme i prijatno i neprijatno. I bori se u meni ona stara Tanja i ova nova koja želi, koja sanja, koja ima planove, koja ima ciljeve. I onako kao, ma sad ću ja to. I ja sam u roku od 5 minuta kupila 2 avionske karte za Dubaj. I samo napisala drugarici, saradnici iz našeg tima, mi dolazimo, ja i drugarica, od 17. do 24. ja sam tu u Dubaju. I meni je tako, ja idem u Dubaj. Pre 3 dana sam stavila to na desktopu, pre 2 dana sam kupila već kartu, znači sad još smeštaj nemamo, naći ćemo ga, ima smeštaja raznoraznih, ali sama ta pomisao, ja ću da idem tamo. Ljudi, koliko je to lepo! Nemojte sebe ograničavati, nemojte sebi ne dozvoljavati da putujete, da doživite nešto novo. Posle Dubaja, eto i Austrija, oglašava se tu moja slaćka, imat ćemo i tamo i prezentaciju, i širenje tima, i proširenje posla, i svašta nečeg predivnog nas čeka. Ali to je to, dragi moji ljudi, šta se na kraju desilo večeras. Ja sam prva napisala svojih 10 ciljeva i ne samo što sam ih napisala, nego sam ih pročitala pred svima. Jo, koliko je meni bilo neprijatno. Kao u Žikinoj dinastiji, ona striptizeta Violeta kad krene, joj što me sramota, baš me sramota. To radi kad gledamo stalno neku sliku, to je misli su moći, to je to, manifestacija. Odlično, baš mi je drago. Eto, probajte, igrajte se, dozvolite sebi, ako vam je Dubaj prevelik, sanjajte, ne znam. Meni je do pre 5-6 godina put u Niš bio mnogo. U Pirotu sam živjela, znači nisam mrnula od Pirota. No, malo sam putovala, ništa nisam vidjela od života, od svega što ovaj život ima da ponudi. Zašto? Nema to veze gdje živite, već ima do načina kako razmišljate. Kako sam počela ulagati u svoje znanje, u svoju edukaciju, u svoju glavu, u terapeute, u energetske tretmane, kako sam ušla u Reiki, kako sam postala Reiki učitelj, kako sam počela raditi i Theta Healing, Akademija svjesnosti, sve te stvari... Ovaj posao isto koji radim sa timom internacionalne. Sve me to toliko menjalo, toliko počelo da menja moju glavu, moj mindset, moj heart set, soul set, znači podešavanja srca, podešavanja duše, podešavanja glave. Znači svi pričaju o mindsetu. A koliko je važno heart set i soul set, što bi rekao Robin Sharma, kog ja obožavam. Tako da, dragi moji ljudi, pričam vam ovo da vam probudim snove, da skinete stvarno prašinu sa svojih snova, da zapišete svoje želje, kad sam mogla ja, koja to najviše na svetu nije voljela, i da napravim vision board i da stavim po prvi put. Jedva čekam da nam dođeš ponovo u Beč.
Pa i ja isto, baš. Ja mnogo volim. Znači, Austrija je moja, ja je zovem moja druga domovina. Ne znam sad šta ću pričati o Dubaju. Posle 24. ćete videti šta ću pričati, ali nešto ne verujem da ću ga kritikovati. Ne znam, vidjet ćemo. Ja sam otvorena i spremna za nova iskustva. I mnogo se radujem svemu što ide. Ja sam rekla, hoću da ovu 2023. godinu učinim da bude spektakularna. I znam da će moj tim toliko da naraste i cijela ova priča koju gradim, internacionalni posao, internacionalni tim, da će isto i Akademija svesnosti toliko da naraste, da će toliko ljudi da bude deo ove Akademije, da će raditi i rasti zajedno sa mnom i zajedno sa nama, da se toliko tome svemu radujem, a radujem se i ovome što sada radimo. Ova grupa polaznika mi je fantastična. Takvi ljudi, takve kvalitetne duše. Mnogo sam zahvalna. Baš ono, dubinski sam zahvalna. Eto, zahvalnost mi ljudi donosi toliko divnih stvari, toliko divne energije, toliko promjena u glavi, u srcu. Ne mogu da vam opišem. E, a sada ćemo da ugasimo svjetlo. I da radimo meditaciju, ako ste spremni. Napišite da u komentaru. Sada radimo meditaciju za ulazak u san. Znači, deep sleep meditation. Nemam pojma kako će to da bude, ali ja volim onako da se prepustim. Ja pustim meditaciju koju nikad u životu ni ja nisam uradila. Samo da vam kažem, bukvalno ovdje ide meditacija na engleskom. I ja vam je simultano je radim. Znači, bukvalno, ja koja sam mislila do pred tri nedelje, do pred tri nedelje sam mislila da ja ne znam engleski jezik dovoljno, ja trebam uzimati časove engleskog, da moje znanje nije baš dobro. E pa, onda sam shvatila da moje znanje engleskog toliko nije dobro, da sam u stanju da u isto vrijeme slušam meditaciju i prevodim vam je simultano. I bukvalno istog trenutka je radim. I da sam potpuno prisutna. Dubaj je kao svemirski brod. A ja sam vanzemaljac, tako da idem taman tamo gdje treba. Jeste li spremni, dragi moji ljudići? Možemo da krenemo. Ajmo, lagano. Samo da ugasim ove vibere, da mi ne zvrckaju. Jesam li? Nisam. Jesam. Dobro. Idemo. Idemo, dragi moji ljudi. Opustite se. Umirite se. Znači, sjedite ili lezite. Bitno je da vam bude skroz udobno. Možete se navaliti na jastuk, leći, sedeti. A još super ako ste u krevetu, u pižamici. Znači da samo posle meditacije odete u carstvo snova. Osjetite prirodni protok vašeg daha. Znači samo fokus na dah. I napišite da u komentaru ako želite biti deo ovoga. Šta god da se danas desilo, možete ga otpustiti. Otpustite sve brige, otpustite sav stres, nije vam više potreban. Nema više fokus na spolja, idemo fokus na unutra. Idemo 5 dubokih udaha i laganih izdaha. Sa mirom, sa udahom idemo, udahnemo mir, sa izdahom nemir. Možete popiti vodicu, slobodno. Sa svakim udahom osjetite sve veće otpuštanje. Idemo lagani udah. Lagani izdah. Otpuštamo sve brige, sve stresove, sve nesigurnosti. Idemo, duboki udah na nos.
izdahnemo sav stres. Duboki udah na nos. Duboko osjetite dah do vašeg stomaka i lagani izdah na usta. Otpuštate sav teret, svu brigu, svu nervozu. Duboki udah na nos. Izdahnite i pustite sve napolje. Osjetite kako vaše tijelo omekšava i opušta se. Duboki udah i lagani izdah. Opustite vaša ramena. Postanite svjesni kako se osjeća vaše tijelo sada. Osjetite kako se vaše tijelo sada osjeća. Um i tijelo su jedno. I kada se um opusti, opušta se i naše tijelo. I obrnuto. Kada osjećamo stres ili anksioznost, naše tijelo zadržava ove emocije i stvara fizičku tenziju. Kada se opustimo, opušta se i naše tijelo. I lakše i lepše ćemo spavati. Sada ćemo isprazniti svoj um i opustiti se. Ovo je vaše vrijeme da negujete sebe, svoje tijelo i svoju dušu. Sada ćemo lagano da opustimo naše tijelo. Možete malo da se ovako protegnete, istegnete i da se osjećate još udobnije. Ruke mogu stojati ovako naviše sa dlanovima. Možete ih staviti na srce, kako god osjetite da je vama prijatno. Znači, nema pogrešnog i pravilnog. Sve je dobro kad je vama dobro. Osjetite vi vaš položaj. Možda imate potrebu da ruke stavite na neki dio svog tijela. Slobodno to uradite. Sa sljedećim izdahom opustit ćete vaše lice. Fokus je sada na našem licu. Naročito ovaj predeo oko brade. Kada je naša vilica stegnuta, mi smo cijeli u grču. Sada fokus da opustimo svoju vilicu, obraze, lice, oči, kapke, znači lice. Samo duboko dišite sa laganim izdahom. Sada lagano okrenite glavu na levo kako ležite i samo tri lagana, ali duboka udaha i izdaha. Znači glava je na levo. Žmurite glave, ali skroz lagano, jedan nežni pokret. I dišemo u tom položaju, kao da radimo neku vežbicu iz joge. Vraćamo se u početni položaj. Znači, duboki udah. Lagani izdah i sada ćemo glavu lagano pomeriti u desnu stranu. Bez obzira da li ležite ili sedite, lagano i skroz polako glava ide u desno. Duboki udah na nos, a izdah je na usta. I dalje, dakle, idemo, dišemo u desnu stranu. Vraćamo se u centar. A sada ćemo ovako. Udah na levo. Pomerimo glavu. Izdah na desno. Poenta je samo da budemo jedno sa našim dahom. Udah na levo i kao da prenesemo dah i izdahnemo na desno.
Sve ove lagane vežbice vas opuštaju i pripremaju za san. Vidjet ćete koliko ćete lepo spavati posle ovog disanja. Lagani udah. Dugi, spori izdah. Izdah je uvek za nijansu duži od udaha. Sada ćemo malčice ovako promrdati svoje ramena, ali skroz neki blagi, nježni pokreti, kao kada vas masira neko, onako skroz nježno, prijatno, gotovo da vas ono mazi. Bukvalno tako, ovim pokretima, kao da mazimo sebe ovim laganim pokretima. Osjetite kako se vaše telo osjeća sada. Dakle, nije ono kao na treningu za grevanje, nego lagani, mali, malo onako istezanje. I sada ćemo malo te iste pokrete, samo na napred. Uz lagano disanje. Totalno ste prisutni i tu ste. Samo budite tu sa svojim dahom. I samo slušajte šta vaše telo ima sada da vam kaže. Možda ćete dobiti poruku od vašeg tela, možda je žedno, možda je gladno, mada to ne bi bilo poželjno sada u jedan noću. Ali ok, šta god da čujete, oslušnite vaše telo. Sada samo budite tu. Osjetite kako se osjećate u ovom trenutku. Budite u miru, potpuno svjesni svih dodirnih tačaka između vašeg tela i stolice ili krevete ili gdje god da ste. Možda ste na podu, možda u nekoj ležaljci, možda na nekoj plaži, ko zna iz kojih vremenskih zona vas tu ovdje sad ima. Slobodno, neka vam osmeh bude na licu. Osmeh menja bukvalno čitavu hemiju u našem telu. Makar i silom za početak, ali totalno se menja čitava naša fizionomija samo kada ubacimo jedan mali osmeh. Probajte. Samo budite tu. Ok, ako ne možete da se osmehnete, i to je sasvim u redu. Znači, uvijek idemo do toga da radimo koliko možemo. Znači, nikada sebe malčice više nego što mislimo da možemo. Ajde, znači, ne baš da nam je skroz prijatno, malčice da nam je ponekad neprijatno. Kao u teretani kada radimo malo težu vežbicu, nego malo veću težinu kada dižemo nego juče. Tako mi sebe trebamo malo terati svaki dan maleni koračić napred. Maleni koračić koji pleonazam, ali nema veze, ja volim te diminutivčiće. Samo dozvolite sada sebi ove osjećaje, ovaj mir, ovaj spokoj. Ništa nije potrebno da radite, samo da budete tu. To je sasvim dovoljno. Sada ćemo tri lagana spora udaha. Udah skroz u stomak. Zadržimo dah 3 sekunde. I izdah. Možda 5, 6, 7 sekundi, koliko god možete, dugi izdah. Znači, udah, spori, potpuni, bukvalno ispunite stomak vazduhom. Zadržimo 3 sekunde.
I izdah. Bukvalno da izbacite sav vazduh iz vašeg tela. Idemo opet. Udah. I lagan izdah. Udah. Držimo 3 sekunde. I lagan izdah. Bukvalno dok nemate više ni trunke vazduha unutar sebe. Toliko dubok izdah. Sada udahnite isceljujući udah. I izdahnite. Osjetite kako se vaši otkuce iz srca usporavaju. Vreme je da potpuno otpustite i dozvolite sebi samo da budete. Opustit ćemo sada celo telo tako što ćemo se fokusirati na svaki deo svog tela. Kada budemo u svakom delu tela, osjetite kao da se topite u vaš krevet ili stolicu ili fotelju. Opustite vaše čelo, vaše obrve. Opustite usne. Opustite sve mišiće na licu. Opustite ceo svoj skalp. Opustite mozak. Da li vam je to ikad iko rekao? Opustite mozak. Opustite ramena. Opustite vaše ruke. Možete i dodirnuti taj deo tela koji pomenemo. Opustite vaše ruke. Vaše prste. Šake. Opustite vaše srce. Opustite stomak. Opustite kukove. Opustite svoje noge. Butine. Vaša kolena. Listove. Opustite vaše zglobove na nogama, skočne, i prste na nogama. Osjetite svoje celo telo potpuno opušteno. Potpuno. Dozvolite sebi lagani udah. I lagani, lagani izdah. Dozvolite vašem telu da utone u krevet, u stolicu, mirno, udobno. Bezbedni ste. Bezbedni ste sada. Dozvolite svom umu da upadne u stanje između svesnog i nesvesnog. Bezbedni ste. Bezbedni ste sada.
u ovom prostoru gdje nemate nikakav napor, gdje ništa ne trebate raditi, samo puštati i dozvoljavati sebi da se odmorite. Odmori se. Predivno, negujuće, puno ljubavi, odmor. Zaslužuješ odmor, draga duša. Šaljem vam ljubav i svetlost i želim vam predivne snove, drage moje duše. Ako želite, možete podijeliti kako vam se dopalo. Evo, da naglasim, 14. januara je Reiki obuka prvog stepena, 15. je Reiki obuka drugog stepena. Ako želite i sami da naučite kako da sebi radite tretmane, svojim članovima porodice, svojim prijateljima, ljudima koji žele iz vaše okoline, izvolite. I još šta vam želim reći, nagradna igra je u toku, pogledajte. Imate nagrade, 50% popusta na Reiki obuku. Dve osobe će dobiti za drugi stepen, 3 Reiki tretmana, 3 teta healinga i jedna osoba će dobiti potpuno besplatnu Reiki obuku, onako kao jednu glavnu nagradu. Eto, to je sve za večeras. Ako vam se ovo dopalo, podijelite sa ljudima koje volite. Ili s onima koje ne volite, a kojima želite dobro i nadate se da bi možda moglo da ovo da im bude od pomoći. Šalim se. Volim vas, grlim vas. U opisu profila imate i moj newsletter, imate i podcast i YouTube. Imate puno toga mog vrednog materijala, pa ako želite, ja sam tu za vas. Ljubim.